Koja te pička nije igračka? A, apsolutno jeste. Apsolutno jeste. E. I žene je tretiraju kao takvu. Razumeš? Jebem ti ovo kad sam ja feministkinja. Ne, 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 ja nisam feministkinja, ovih se zove, ja nisam ono kao ženu mrzac ovom izjivom. Ali? Ali? Ne, ali budimo realni. Od kad je izmišljen, ovih se zove... Sve što kaže posle ovoga bit će. Tako je, da, od kad je izmišljena kontracepcija, ne postoji više taj moment da evolucijski žene imaju strah od toga da će zatrudniti s muškarcem i onda ako ih ostavi umreti. Jer to jeste problem ako ostavi ženu ono kao sa ono trudnu, ona ne može da se stara sama o sebi, to je li jadna. Tako? Jadna, tako je. Šta pričaš ti? Pa ne može da se stara sama o sebi nekada, pre tamo negde... Pre koliko? Pa nemam pojma, kad je... U pećini. Pa u pećini, jeste. Pa mislim da smo malkice evoluirali. Takes the village to raise a child. Nismo, kako se kaže? Nismo, zašto i dalje u njima u mozgu je to ostalo kao ideja. A sad to više toga nema i one su sad sposobne da raspolažu svojom vaginom kako god žele, je li tako? Tako je. Bravo. E, ali one i dalje tretiraju tu vaginu kao nešto jako specijalno i posebno. Je li tako? Ti bi volio da postoji vaginoteka. Ja bih volio da postoji vaginoteka, ali se plaća. Mislim, postoje vaginoteke od sveta i veka. To je samo dokaz koliko su vagine vrednije od onoga što mi imamo. I to je, nažalost, nepobitna činjenica. OnlyFans je dokaz... A šta nema penisoteka? Da, zato što nismo vredni. Kako nismo? Samo nismo zgodni. Oni ne. Koji su ne, zgodni. Ne, greška. Žigoloteka. Greška penisoteka nikad nije postala, nikad neće postojati. Ne, što si o tome što penisoteka zapravo ti ne iznajmljuješ penis. Nego ti zapravo iznajmljuješ tu neku živi. Uslugu druženja i romantike i ne znam i ja. A muškarci su vrlo konkretni u tom pogledu. To jeste razlika. Daj znam da imamo. Da znam tako da je, daj znam da imaš. Tako da, je. Da. Tako, to je činjenično stanje. Znači, tebi nije teško, a meni puno znači. Tako je, tako je. Kako su te retardirane? Pa jesu, ali su istine. Znači, to je, retardirane ili istine? Jeste, to je destilovano, ono kao destilovano znanje, kao generacija. Biblija. To je kao Biblija. To ti je destilovano znanje, eto. Da, razum. Koje danas može da te canceluje, ali Bože moj. Što može da me canceluje? Ja kažem da žene treba svakom da daju. Ne. Sačuvaj Bože. Žene treba sa svojom vaginom da raspolažu kako one žele. Je li tako? To koje te. Apsolutno. Ali, složit ćemo se ali. Da su po tom pitanju jako štedljive i da ne raspolažu baš kako bi trebalo na pouzu društva i sreće. Recimo, evo, stani. Evo, ako pričaš recimo. Tako, onda su pimpovi brokeri, brate. Tako je, pimpovi su brokeri, tako je. Tako, i to je odvratna stvar. Ja ne želim da imaju postoje brokeri vagina. Ja želim da svaka vagina bude slobodna da bere na ono kao ovih se zove kome će da se s kim će da se druži od svoje volje. Ništa prisila. Nikakva vrsta prisila nikada. Jesmo se razumeli? Ne, dobro, pimpovi generalno su bez veze. Odvratna stvar. Da. Ali šta je problem cele priče? Gomila žena nije sigurna kako da tu svoju vaginu podeli onome kome želi. To je problem cele priče. Ali ona gleda kao ako investiciju. Ako uopšte želi da ponu. Ako uopšte želi. Ako ne želi nikom ništa, ne deli nikome i to je okej. Okay. Ali ona isto tako može da bude investicija. E, to je drugi ona problem. Ona raspolaže svojim portfolijom. Tako je. Ženi je vagina investicija. Penis nikad nije bio investicija. Penis je trošak. Povrat to je problem cele priče. Zato muškarci mora zarade pare. Jer penis pravi trošak, razumeš? Penis je trošak. Trošak je, matori. Vagina, ona pravi pare. A penis troši pare. Tako je, moraš da mu kupiš gumenu odeću. Tako je. Znaš, uvaljaju tu nevolje, u probleme. Kad ste vi čuli da je penis lupo kola? Ako se razboli, moraš da mu kupiš plave pilule. Tako je, dobro, to baš nisam imao te situacije. Ja sam pazio se moj ne razboli. Ali, kad ste vi čuli da je vagina slupala kola zbog penisa? Nikada. A da je penis slupo kola zbog vagine? Jako često. Ako vam se dopada Budskast sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.